Giovanni! Apri occhio, vai! Mislim da se sakrio u žbunju. Opet mislite? Kako znate? Vam varniči žica koja drži uši da ne otpadnu? Vozačku, saobraćajnu dozvolu i indijsku knjigu ljubavi kama sutru, molim. Evo vozačka i saobraćajna, tu knjigu nisam znao da treba da... A nemaš kama sutru, a? Da li ste konzumirali alkohol? Lude, pečurke, bunike, čaj od bulke, cement u mozak, a? Nismo, otko, pa šta vam nismo, šta vam pada na pamet, zaista nismo, ne. Dosta, morat ću da vas podvrgnem testu. Oh, test, a ja nisam ništa učio. Na to je trebalo ranije da misliš. Sad, svi stavite kaži prst u nos. Kakav bre kaži prst, te vi... Čuti, kaži prst u nos. Test za proveru motorike i raspevanosti urogenitalnog trakta. Evo, ja sam uspeo iz prve. Ćuti, sad zagrizi volan. Pa što bre da... Grizi bre volan kad kažem, nemoj da radi korektivni faktor ponašanja. I šta sad? Sada čujem, zumba zumba bakala, ajde, spontano prihvati pesmu. Ovaj nije baš... Ne čujem pesmu! Ova, ova, zumba, zumba, bakalar! Ti, tamo, što ti ne pevaš? Ja ne mogu da dohvatim volan. Ajde bre, improvizuj malo, gde ti je mladost, grizi, grizi ručnu. Ćuti! U, majku mu, policija, žao mi je, gospodo, moram da, želim vam prijatnu vožnju. A? Mislim da on uopšte nije bio pravi policajac. Kukul!